Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell uveren je da će slovački diplomata Miroslav Lajčak biti odličan specijalni predstavnik EU za dijalog Beograda i Prištine, ali i promovisanje evropske agende u čitavom regionu koje zbog prethodnih funkcija dobro poznaje i ističe da je Lajčak veoma cenjen političar i iskusan diplomata koji uživa poverenje čitave Evropske unije. Siguran sam da će on odraditi odličan posao kao specijalni izaslanik EU za nastavak dijaloga Beograda i Prištine, napisao je šef evropske diplomatije na Twitteru. Miroslav Lajčak upravo je završio svoj mandat na mestu ministra spoljnih poslova Slovačke i spreman je da preuzme novu dužnost, ali odluka o njegovom imenovanju još uvek nije zvanično doneta. Nju bi na svojoj videokonferenciji, ukoliko bude održana u ponedeljak, trebalo da potvrde ministri spoljnih poslova zemalja članica Evropske unije.